Ovo danas čemu prisustujemo je u stvari otvoreni sastanak ili jedan vid javnih konsultacijama sa svim interesnim grupama, građanima, ustanovama, organizacijama civilnog sektora i dakle svim zainteresovanim licima koji žele da daju doprinos u izradi ovog dokumenta, daju svoje predloge, sugestije, daju komentar kako bi na kraju dobili jedan kvalitetan i pre svega operativni dokument koji će nas voditi u naredne 3 godine. On se radi svake godine, iako je trogodišnji, ali se revidira za 2 godine i usvaja se plan za godinu koju sledi. Tako da svake godine prolazimo kroz jedan isti postupak i ja moram da priznam da je jako bitno da se javnom politikom na lokalnom nivou bavimo na ovaj način kako se mi bavimo. To je pre svega i zakonska obaveza, znači po zakonu o planskom sistemu, ali je to pre svega i odlika jednog demokratskog otvorenog društva, jer je upravo dijalog između lokalne samouprave kao donosioca odluke na lokalnom nivou i građana, organizacije i svih drugih zainteresovanih lica pravi put da se dođe do jednih dobrih strateških dokumenata kakav je i srednjoročni plan grada Pirota. Ja imam utisak da u prvoj godini kada smo donosili ovaj dokument, ne samo što je bio prvi, mislim da je bio dosta aktivan i proaktivan od strane zainteresovanih lica. Mi držimo nekakvu tu tendenciju uključivanja građana u postupak donošenja strateških dokumenata. Moram da priznam i da imamo nekih prijava, odnosno predloga koji su stigli i putem maila. Najviše predloga dobijamo u neposrednoj komunikaciji, jer su vrata Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj uvek otvorena, pa tako je i u ovom slučaju dok teče ova javna rasprava. Tako da i pozivam građane da iskoriste svoju priliku i šansu da do 26. januara podnesu svoje predloge i sugestije na ovaj dokument kako bi se on našao u trogodišnjem planu. I naravno moram da pomenem i to da smo mi ovaj srednjoročni plan donosili i izradili u malo drugačijim okolnostima s obzirom da je tu privremeni organ, da je Skupština raspuštena i da smo imali malo drugačiju dinamiku u izradi ovog dokumenta, ali to svakako neće uticati na kvalitet samog dokumenta na kraju. Sve predloge mi uzimamo u obzir, analiziramo. Svako ko je podneo bilo kakav predlog, sugestiju, dobija i lično odgovor na to pitanje. A svakako razmatramo u smislu da neke predloge usvojimo koji su realni, koji mogu da se integrišu u tekuću godinu, odnosno prvu godinu za koju se pravi srednjoročni plan. Da li je to u skladu sa budžetom? Naravno, to je prvo ono što se razmatra, jer je, podsjetit ću vas, srednjoročni plan u potpunosti usklađen sa gradskim budžetom, znači svaka aktivnost mora da ima svoj izvor finansiranja, bilo da je on iz gradskog budžeta ili je to neka donacija tipa ministarstvo, Evropska unija, ambasade ili slično. Ono što nije u nadležnosti lokalne samouprave, mi procesuiramo nadalje, znači zainteresovano lice upućujemo na organ, organizaciju ili bilo koje telo koje je nadležno za dati problem koji je on prijavio ili predlog. A ono što zaista nije realno da se analizira, mi damo dobro objašnjenje, odnosno sveobuhvatno objašnjenje koje je svakako zasnovano na činjenicama koje su evidentne i govore o tome zašto prosto predlog ne može da se nađe u planu za 3 godine. Ne kažemo da on neće biti predmet nekog daljeg plana, kao što sam rekla, mi ovaj plan usvajamo na svake godine za period od 3 godine. Tako da svi nekako projekti dobijaju svoju šansu, ali treba ih svakako podneti, treba predložiti. Zato je jako bitno da aktiviramo građanstvo i sve zainteresovane se uključuju ovakve procese, ne samo kad je u pitanju srednjoročni plan grada. Mi smo imali plan razvoja grada za 2021-2028. Upravo smo sa tim dokumentom počeli nekako intenzivnije da se bavimo javnom politikom na lokalnom nivou, a tako će biti i u svim narednim dokumentima.